Sticajem nepredviđenih okolnosti, promocija knjige Emir Kusturica, kult margine autora Gorana Gocića, realizovana je kao živo snimanje sa publikom emisije Talasi kulture, zahvaljujući naravno dobroj saradnji Herceg Festa, čitavog kolektiva na čelu sa Gordonom Porobić-Krcunović i urednicom književnih programa Dijanom Krivokapić i kolektiva radiotelevizije Herceg Novi. Iz jednočasovnog programa izdvojeni su za Talase kulture najznačajniji dijelovi ove priče. Biti pisac je onako dosta usamljenička profesija, uvek ste neka četiri zida za ekranom i za nekom pisaćom mašinom i nekako, više volio sam, ne znam, reditelj ili, ne, kažem, kosmonaut, nešto dinamičnije, ali eto, kao pisac, u dodiru sa publikom, to je nešto izuzetno. Da li to nadu da će knjiga i čitanje, posvećeno čitanje, preživjeti sve ove lomove, tablete, čitanje na kompjuterima, laptopovima? Pa ja imam neki blagi osjećaj da je, sad gledajući sa savremeni svet i kako se mediji razvijaju, imam neki osjećaj da je pisac je na arhaična profesija, zaista kao da pripada nekom drugom vremenu. I po svom svetonazoru i po, ne znam, po tom se provedem par godina pišući jednu knjigu, onda izbacim tu knjigu, onda nekako mi se čini kao da je to neki, više ovaj svet koji tu je sa naše iz leve strane, neka kao da pripadamo, ne znam, početku 20. veka ili sredinu 20. veka, 21. vek. Ovo je pozdrav Galebova. E, da. Morali su da se oglase na ovu priču. Da, kao da se zasmeje ovo kad sam nije, rekao. Nije, drugačije se smije. Uz naslov knjige Emir Kusturica, kult margine, možemo dodati ono što je Dijana već istakla, to je prva knjiga o jednom jugoslovenskom sineasti objavljena na engleskom jeziku. Ono što je također važno, jedina je autorizovana, to je daje poseban kvalitet među Kusturičinim biografijama, zasnovana je na razgovorima sa rediteljem, ali i sa njegovim sagovornicima, saradnicima i kolegama, a među njima su opet najznačajnija imena naše kulturne scene. Dušan Kovačević, recimo, Živojin Pavlović, Želimir Žilnik, Rajko Grlić. Dakle, ovo je knjiga koju možete naći u bibliotekama i na akademskim kursevima širom svijeta. Moje kolege znaju, a znam i ja iz iskustva, da je razgovor sa Emirom Kusturicom prava privilegija. Uz ovo moje priznanje, vama Gorane, pitanje, kako je nastajala knjiga koja očigledno živi punim životom od onog trenutka kada je objavljena na engleskom jeziku do trenutka kada je objavljena na srpskom, pa sada i drugog izdanja? Evo, prvo malo dopuna ovog prethodnog odgovora. Ja sam prvu svoju knjigu napisao na pisaćoj mašini. To zaista se nekako i osjećam kao mastodont danas. Pišete li sada na pisaćoj mašini, ni slučajno? Ne, prešao sam na kompjuter i on je mnogo praktičniji, ali pisaća mašina je romantičnija. Apsolutno, čuvate li je? Čuvam je, da, imam taj neki čuveni model Livetija koji su koristili dosta pisaca i to je isto jedna, kažem, jedna relikvija koja je isto ima neku legendarnu težinu. Oglasi se ovako s vremena na vrijeme, kao neka, i Galebo. Neka, da. Da, kao onaj smeh iz publike, ono i sinkronizom. Da, pa eto, mislim, možda da vam ispričam ukratko kako to je išlo da, sa ovom knjigom. Nadajući se da će se vas to zanimati. Dakle, ja sam se našao u Londonu, tamo krajem 20. veka. I prijatelji mojih prijatelja su rešili da osnuju izdavačku kuću koja bi se bavila filmom. I onda sam se upoznao i ja sam video dva momka, tako koji nisu mnogo obećavali. Jedan imao neku tetovažu na mišici. Bili su dosta obrazovani, mislim su završili doktorate, obojice tada, ali nisu imali pojma o biznisu. Namjerovali su se upustiti u neku vrstu tog
privatnog biznisa. I oni su malo gledali mene ispod oka, ja sam tako, tada imao jednu knjigu na srpskom, ovo je trebalo da bude knjiga za englesko tržište, engleski meni nije maternji. I tako su neko gledali, ja njih, i oni mene sa velikim podozrenjem i sumnjičevošću. Međutim, to zaista ispadne dobro. Dve godine kasnije oni naprave zaista jednu sjajnu izdavačku kuću koja je prestigla taj takozvani British Film Institute, mislim to je državna kuća britanska koja se bavi filmom. I oni su, ne znam, prestigli su po obrtu i po tiražima. I ova knjiga bude najuspešnija od njihovih izdanja. Oni su posle izdali puno autora još knjiga. I dobro su, mislim, prošli na tržištu. A mislim da mi je ova najprodavanija. Tako da smo prijatno iznenadili jedne druge. To jest, taj sastanak, mislim, je bio prožet nepoverenjem bez razloga. I kasnije velika američka kuća kupila tu malu i ona i dalje radi, Wolf Arrow Press, i radi, jedan od tih urednika i dalje u njoj je isto glavni urednik. Ali mislim da ih je kupila Columbia University Press, velika američka kuća koja onda distribuiše te knjige. I eto, to je ta priča, mnogo sam je skratio, ali ukratko je to. Dakle, šta je prva knjiga jednog jugoslovenskog scenarista? Pa zaista jeste. Pre Emira je, mislim, najpoznatiji reditelj internacionalno naš bio Dušan Makavejev i o njemu je pisano dosta. On je imao to raskrštavanje sa, veliko raskrštavanje sa Rusima i postala ta fama oko filma Misteri organizma i to ga je učinilo zbilja velikom zvezdom na zapadu, nekim umetnikom koji je rekao ne Rusima, to je bilo jako popularno i danas kao i tada, 71. godine, mislim. Ali Makavejev, ja mislim da do tada nije bila ni jedna knjiga posvećena samo njemu. Mislim da je on je bio u jednoj knjizi jedan od autora. Čak sam upoznao tog pisca te knjige, jedan mnogo interesantan gospodin, tako hippie nastrojen, i pisao, kažem, avangardnim rediteljima tog vremena. Makavejev, mislim da je tu bio i Paul Morris i to nekoliko takvih reditelja. Ali zaista nije postojala nikad knjiga, ni jedna na engleskom govornom području koja bi govorila, ne znam, o Bulajiću ili o nekom našem filmskom autoru. I to je, mislim, to je višestruko srećna okolnost i za mene kao autora te knjige, čije se onda ime počelo da se čuje od tamo i vamo. Engleski, naravno, je vrlo korisno ako pišete na engleskom, a onda, kažem, citatnost takvog nekog dela, možda, ma kakvo da je, čak ako možda čak i nije neka savršeno napisana knjiga, ali, kažem, ta mogućnost da publika u svetu čita tu knjigu je mnogo veća nego ako pišete na malom jeziku. I onda, eto, mislim, prvo Emir Kusturica je velika svetska zvezda i svetsko ime i on, kažem, veliki uticaj ostaje u svojim filmovima. I, kažem, prosto se i ova knjiga našla nekako, što kažu Englezi, jašući na njegovim, onim, na njegovom fraku. Našla se na mnogo kurseva o posvećenim filmu, po svetu, ima je po bibliotekom, ima je bar 50 evropskih biblioteka i stalno čujem nešto ko nje, donosi mi prihode i danas, to je isto zabavno. Zabavna je ta priča o tome kako je knjiga nastajala, ali zabavno je i kako je knjiga koncipirana. Vi ste naime napravili, koliko ja znam, jedan taj razgovor sa Emirom Kusturicom, ali ste ga, da kažemo, izlomili, razlomili i kroz knjigu objavljivali kao što objavljujemo antrafile u novinskim tekstovima. A to je jako privlačno i onima koji su posvećeni čitaoci, ali i onima koji vole da preskoče po neku stranicu pa traže upravo te detalje koji su naglašeni. Bravo, bravo, to odlično ste to primetili i mislim da niko sem vas to do sad nije primetio. Jeste, to je, eto, stižem do sad faze 2, dakle, ja sam počeo to da radi, znači uzeo sam te, pristao sam nekako obe ručke, to mi se učinilo neka šansa,
za mladog pisca. I onda došao taj trenutak, mislim, ja sam, tad je postala, čini mi se, jedna knjiga o Kusturici, mislim da je onaj Jean-Marc Bouinot, jedan francuski autor, napravio jednu knjigu. I mislim, ja sam, ona je prevedena na srpski, ja sam ju čitao, i tako, nije pretrano ambiciozna knjiga, ali jeste jedan korak u, kažem, u razotkrivanju te enigme Kusturica. I on je čak imao neku vrstu intervjua, tu je više neka Emirov monolog tu nego intervju. I meni se učinilo prirodnim da se potrudim i da dođem do Emira, da prosto i dolazimo iz istog jezika i to mislio sam da je to takođe neka vrsta prednosti. I prosto sam želeo da ta knjiga sadrži intervjue s njim. To se ispostavio kao prilično ambiciozan projekat, dakle, doći do Emira i natirati ga da kaže nešto. I to je potrebno, isto, mislim, tu isto postoje x nekih anegdota oko toga. Ne znam da li smučim s tim. Pa ne bi bilo loše da čujemo i neku anegdotu u ovoj ozbiljnoj priči. Pa eto, da, ja sam dobio u jednom momentu, bio sam prvo u kontaktu s njegovim sa agenticom i ona je tako prvo mene napipavala jedno vreme, onda mi jednom momentu dale njegov telefon, da sam se ja javljao tamo i uvek je bilo nešto, uvek su bile neke preče stvari. Sada, jednom, dobijem Emira telefon, tu se javljaju razni ljudi sa bosanskim akcentom na taj telefon. Bila njegova kuća, tada oni živio tada u Provansi, tu je bilo dosta nekog sveta, je tu prolazilo. I on jednom se javi i kaže, dolazi mi danas klavir Štimer, a ne mogu danas. I sad ja sam to u moje benevosti, mislim sam zaista, on se bavio muzikom, mislim zaista mu dolazi klavir Štimer i posle sam saznao da je to jalijaški, da je to šifra jalijaška, da kad neko hoće da se skine s vrata, kažete. Kaže da dolazi klavir Štimer. Da, danas mi dolazi klavir Štimer, to je koji je sarajevski fazon. Da, ja moram priznati da smo mi u Herceg-Novom s vremena na vrijeme bili povlašćeni, naime dok je bila živa Emirova majka, teta Sena, ona je znala da nam otvori vrata za razgovor sa Emirom Kusturicom. Ja sam nedavno kad je boravio u Herceg-Novom posjedala sa njim jedno dva sata sa sve kamermanom, on je rekao, ajde da snimamo sutra, važi, sutra dan sam dobila poruku, hitno sam morao da otputujem, tako da... Dešava se to sa Emirom, ali vrijedi ga. Jeste, i to, i sad, mislim, kažem, ja to negde počeo sam da shvatam kasnije, tad, mislim, nisam baš najbolje to razumio, ali kad sam se našao u sličnim tim cipelama, to je bilo ovo što ste pomenuli, kad je počela fama oko tog mog romana i zaista neka uslovna slava, onda sam ja počeo da dobijam te pozive za intervjue i shvatio sam da je to zaista gomila neplaćenog rada. Ti intervjue radite za druge mahom, mislim. Uz to morate da budete pametni u svakom intervju, treba ostaviti utisak, to isto nije lako. I mogu da razumem, recimo, ljude koje izbjegavaju intervjue ili pokušavaju da nađu optimalni neki, da izaberu od puno ponuda, mislim, on ima sigurno dnevno sad desetine ponuda za intervjue, ko zna koliko. Ja isto imam previše, mogu da zamislite tek sad tako velike zvezde, to oni moraju da unajme ljude, da ih štite od ove... Ili da budu jalijaši. Ili da budu jalijaši, a najbolje jedno i drugo, jel da? Da, to je dobra kombinacija. I, međutim, shvatio sam da je to njegovo odbijanje bila neka vrsta sada, kažem, zaletanja za taj intervju, kao da je on uzimao tu zalet i nekako koncentrisao se na ono što će reći. I zaista jednog dana kaže, ajde da uradimo to. Ja sam zvao, bio sam uporan. Mislim sam čekao 6 meseci za taj intervju, ali isplatio se svaki trenutak. Jer je on u jednom momentu pričao sat vremena i ja sam sve to stavio u knjigu. Bukvalno nije izašla ni jedna rečenica iz toga, jer je to bilo vrlo koncentrisano i on je rekao da je optimalna odgovor na te moje pitanje. Tako da je bolje čekati
Bolje takav, biti strpljiv. Da, bolje čekati takav intervju 6 meseci nego da je on odmah pristao i da mi je to sad dao nešto što ne mogu da upotrebim. I zaista, mislim, to je sigurno najveća vrednost ove knjige, su ti njegovi citati. To je, kad je moj urednik to video, sam on listao, ovo moje, kaže, dobro, ovo ti lepo pišeš, mislim, zlatan si dečko i tako. Ali, kaže, kad vidim taj citat, to je kao da te nešto, kao da nešto iskoči, neki čupavac iz kutije i da udarite. Ja mislim, zaista tako, da ti citati njegovi. On zaista živopisno govori. Ja sam se trudio sada pod tim utiskom Emirove živopisnosti, kažem, njegove autentičnosti, trudio sam da ta knjiga da bi bila stvarno ono smrt prema, kažem, onaj zločin prema čovečnosti, da bude dosadna ili da bude suva i akademska knjiga. I onda sam pokušao da napravim od nje zaista nešto, neko zanimljivo štivo. I ona jeste malo literarna, ona ima, sadrži taj, ima novinarskog tu duha, ima te među, ovo ste odlično primetili, to su kao antrofileji. Onda sam ja dodao zaista novinarske naslove, branije sam bio u novinarstvu, i to nisu naslovi koji se daju u akademskim knjigama. I probao sam ja da emaniram neku vrstu, žem, te presnog govora ili živopisnog govora ili te neke naše balkanske razuzdanosti. I eto, vidjet ćete sami da li sam uspio, nisam. Ako se neko usudi to da čita. Čitaćemo. Ja ću da iznesem još jedan moj utisak, a vi ćete me osporiti ili prihvatiti ovo što sam rekla. Dakle, ja nalazim mnogo veze između stvaralaštva Emira Kusturice i onoga što vi radite. Ima tu dosta sličnosti. Evo, reći ću najjednostavnije. U oba stvaralačka svijeta imamo autore koji teže savršenom stilu i imamo jednu finu intelektualnu provokaciju na zbivanja na svijet oko nas. Imamo višestruko nagrađivane autore za ono što su radili, ali imamo autore koji se ne priklanjaju onom sve prisutnijem pa pesimističkom pogledu na svijet, nego uvijek nađu neko zrnce svjetlosti, neko zrnce dobrote koje sluti na promjenu. Jesam li u pravu? Pa ja bih volio da ste u pravu, ovo meni strašno laskao. Iskreno ne znam, mislim, to vjerojatno neko drugi bolje zna od mene, sad to da, nisam baš svestan, to ljudi uglavnom, nisu svesni šta oni sami rade, možda smo svesni i šta rade ljudi oko nas. I tako nekako meni je lakše da govorimo o Emiru nego o sebi, to je... Ali meni ne bi bilo fair da govorimo samo o Emiru kad ste nam vi već tu. Da, pa dobro, vi govorite o meni, ja ću o Emiru, to je, mislim, dobra kombinacija. Onda ćemo napraviti neku sredinu, neku zlatni presjek. Da ste u pravu. Ja zaista, kažem... Ja mislim da je moj neki stil pisanja u prozi neki neoromantičarski, možda, i da ja dosta insistiram na tim vrlo jakim emocijama. I to je verovatno sličnost, to je kod Emira, imamo te stvarno burne emocije u njegovim filmovima i plačemo i smejemo se tu zajedno s njima. I ja bih volio da moja literatura ostaje takav utisak, ali ne znam da li je to tačno, to u bioskopu neko se to lakše to vidi. Kažem, literatura je tako nekako usamljenička i pri čitanju svi čitamo sami te knjige, sami se, sam sedim i pišem, i ako neko sa mnom, onda me gnjavi, onda moram, kažem, izađi, zatvori vrata. Tu je jedna osoba negde koju ja često to govorim. Ali ta osoba ipak podržava večeras ovu promociju i ono što radite. Apsolutno, pa. da, apsolutno podržava i mislim i osuđena na čitanje tih mojih rukopisa višestruko, što je vrlo naporna stvar. Tako da im se ovaj putem zahvaljuju. Evo, zahvalnost još jedno. Sad sam kao Rocky, Adriana! Ja ću ostati još trenutak kod ovih sličnosti o kojima sam govorila. Znači, radite kao novinar, urednik, filmski autor, prevodilac, književnik, akademski profesor. Emir Kusturica kao reditelj, scenarista, profesor, pisac, muzičar. Moram pomenuti sličnost u nekim stavovima. Recimo,
u stavu oko onoga šta znači, šta nam nosi istok, šta zapad. Kusturica je po meni, a evo, osporite me, najbolji kada govori iz i o svom svijetu. Recimo, Arizona Dream nije ni blizu dosegla do filmova poput Sjećaš li se Dolly Bell, Otac na službenom putu, Underground i tako dalje. Jesu li svi stvaraoci najbolji kad stvaraju iz svog jezika i svog okruženja? U vašem romanu Čovjek iz Nehata pišete da smo mi na Balkanu za zapad izgubljena veza sa drevnim osjećanjima. Pri tome balkanski mentalitet nije samo puka strast, već i sjećanje na predačku prošlost. Zar to ne kazuju u suštini i Kusturičini filmovi? Sad tu ima dosta stvari, su treba raščivijati. Morala sam da raščivijam ovu sličnost koju ja nalazim. Pa ne znam da li bi se složio to oko ovoga. Postoji, naravno, to je oko ovoga za Arizona Dream. Sad razmišljam o tome, sad vjerojatno ću smisliti odgovor tek u sljedećem intervju. Onda ćemo sačekati strpljenje. Ali ja mislim da je Arizona Dream jedna od tih njegova tri remek dela. I to, vidim da ljudi dosta nekako ne vole taj film, malo ga i podcenjuju. A mislim da su Dom za vešanje, Arizona Dream i Podzemlje, da je to njegov vrhunac kreativni. Ali, naravno, nekako nama draži taj bosanski Kusturica, da? To nekako nam je bliži srcu i bliži našem mentalitetu i bliži našem svetonazoru. I to je neki strani svet, zaista to ono što je u Americi uradio. Ali toliko mi je to nekako impresivnije koliko on ušao u tu, kažem, taj američki pleksus. To je isto čudesno. I to je, mislim, također isto za poštovanje, rekao bih. Ne znam, meni je taj film baš legao. Ali sad govoriti, sad, mislim, ipak su u pitanju to veliki reditelj sa velikim filmovima i sad kažete, ovaj mu nije baš najbolji i to je. Pa dozvoljeno je i da Kusturica ne bude najbolji. Tako je, da, i to je tačno. I to, mislim, ja sam se naslušao toga isto, kaže. Pa Rembrandt u ovoj slici baš nije dosegao svoju najpuniju zrelost. Ali da li svi autori, evo, svi slikari, da li je sve što je uradio Van Gogh vrhunsko? Pa ja mislim da jeste. To je ono što je svaka slika Van Gogh. Svaka slika remek djelo. Pa sad remek djelo, trebalo bi to malo promisliti. Ali njegove rane slike, to je dosta bilo amaterskih tu stvari. On je počeo kao, kažem, neki socijalni slikar, pokušao da bude i sveštenik. I onda je u tom iskustvu išao u najsiromašnija mesta, išao neko rudarsko nasilje i tamo da bude sveštenik. Onda su ga izbacili iz tog posla. Hteo da spase svet, ali svet se opirao tome. Nije mu dao da ga spase. I to slike iz tog perioda su stvarno, kažem, vrlo naivne. I to je slabo, vrlo slabo. Nisu remek dela. Ali kad je počeo te eksperimente sa bojom, to je nešto se čudesno tu desilo, zaista. I, kažem, sve te slike od njegove nekog zrele faze slikarstva, da je to svaka čudesna, zato što svaka ima jedan određeni metod. I mislim, ja sam i svjedočio to, ljudi stoje satima pred tim slikama i proučavaju ih možda nekad ne iz pravih razloga. I nekad me nerviraju, neće da se maknu da ja pogledam tu sliku. Ali zaista su tu nešto čudesno desilo. Nismo se usaglasili oko filma Arizona Dream, ali jesmo oko filma Underground. To je zaista film kome se nema šta dodati, a šteta bi bilo šta oduzeti. Jeste, to je kao, mislim, ja sam kao neki šok doživio kad sam gledao taj film. Znao sam da je opad Jugoslavije. Nešto se čulo o tom filmu, to se već se pričalo posle kanske premijere, nisam bio tamo, gledao sam u Beogradskoj neki, mislim da je bio na Sava centru nekoj premijeri. I to zaista, mislim, taj film je zaista izaziva neku vrstu negodovanja. Ali, mi smo navikli, zaista Jugoslavija doživa, ja to vidim kao veliku tragediju, nekako po mom
viđenju sve te tragedije. Ali kod Emira to, on je spojio tu tragediju sa, sa stripom, sa groteskom, sa karikaturom nekom. I to je milo, meni to izgledalo, kad sam gledao film, bio sam totalno zabezeknut. To mi izgledalo kao neka, kao neko skrnavljenje. Čudno, čudan ti. I posle sam gledao te film još x puta i svaki put gledam sve mi je bolji. Da. On je jako dobro stari. To danas izgleda mnogo bolje nego tada, jer tad smo raspravljali ko je ko, da li je Marko bio metafora za nekog živog čoveka i to, mislim, raspravljali smo generalno o glupostima, nevažnim stvarima, nismo raspravljali o estetici kad je taj film izašao. Pa su rekli, to je propaganda, neki čovjek je napisao pamflet tamo u Le Monde, ja mislim da je. To je isto bilo, jako, kažemo, reakcije su bile neumerene i neumesne. A sad tek danas možemo da ga čitamo na miru i nekako da shvatimo taj film, o čemu se to zaista radi. Danas mi zaista izgleda kao veliki film. Da, još u undergroundu Kusturica je apostrofirao vrijeme u kojem se ljudima govori jedno, a oni u stvarnosti žive nešto sasvim drugo. Znači, govori se jedno, a živimo sasvim drugo. Ne treba ići dalje od vremena korone. Koliko je Kusturica i u tom stavu i kasnije bio u pravu? A to je, pokreće jedno zanimljivo pitanje, to je, ja sam probao to da elaborišem ovde u knjizi, a to je da filmovi mi zapravo više govore o vremenu kad su spravljeni, nego u vremenu kad su zaista smešteni. I sad, ja mislim, kod njega postoji ta jedan, kažem, postmodernistički zaokret i koji nas prilično vrodostojno stavlja u vreme gde su ti filmovi nastali. I on ima niz trikova kako to da postigne. Ne znam, da ste primetili te predmete kustičnih filmova, oni su vrlo rečiti, oni su kao neka vrsta glumaca. I uvek taj, ne znam, taj radio koji sluša Marko i gadžeti koji se pojavljaju u njegovim filmovima, taj Packard koji se vozi u filmu Život je čudo, koji ide po šinama. To su ti predmeti nekako kao da nas stavljaju u to vreme i nekako se čini da smo zaista došli u to vreme. To je sad jedan, kažem, čudesni... Kod njega to je vrlo specifično i mislim da je vrlo uverljivo da nas on vraća u ta vremena. I to je odmah bilo nekako jasno, to je sa bosanskim filmovima, bili su Otac na službenom putu, nekako to, toliko to bilo autentično. Jel? Nismo navikli mi na to u to vreme jugoslovenskog filma. Jel? Nekako mi se... Kad gledate danas jugoslovenski film iz tog vremena, ne znam, se sjeća neko Fadila Hadžića, to je bio bosanski reditelj. U filmima Fadila Hadžića svi glumci koji se dešavaju u Sarajevu, znači u bosanskim gradovima, oni su govorili standardnim srpsko-hrvatskim jezikom. I to sad danas to izgleda potpuno potpuno nestvarno, jel da? Onda se pojavljuje Emirovi filmovi koji su zaista smešteni na ulicu. Ti junaci govore tim uličnim žargonom i zaista tako. To je isto bio neka vrsta šoka kad se pojavio sjećaš se Dolly Bell. To je zaista bio šokantan taj film. Po toj, kažem, toj autentičnosti i tom smeštanju tog filma u određeni, te radnje u određeni istorijski period, to mislim sve, svaki detalj je apsolutno autentičan. To je jako teško postići na filmu, mislim to, naravno u svim drugim umetnostima, autentičnost je ovako prilično retka ptica. Da li više volite da gledate filmove Emira Kusturice ili da čitate ono što je napisao? E da, ja. Pa ja sam čitao sad ove njegove književne napore. Ja mislim da on, čini mi se da Emir kao da je od uvek žao da bude pisac. Nekako to je, on je setljiv na literaturu. Jako i nekako je, kažem, i sad ovaj njegov dolazak i u Herceg Novi, kao da ima, kao da je, kažem,
u senci ovih drveća ovde u Andrićevoj kući, neki način. I to njegovo divljenje pisima, ja mislim da je to... Ima ona anegdota sa, iz Praga, koju mi pričao jedan drugar sa, koji sam tamo studirao. I kaže, Emir se ne pojavljuje na predavanjima, ne znam, mesec dana. I sad, ovaj, kažem, profesor njegove, glavni čije, on vodi njegovu klasu, sad, mislim, svi mu kažu, kao, nema tvojeg studenta, i on mu se pojavi na vratima, tamo, u studentskom domu. Ovaj, kuca na vrata, otvora Emir, prilično razbarušen, zarasta u bradu i kosu. Kaže, pa desi na predavanjima, kaže, profesore, ja sam se zaljubio u češku literaturu. Sad to isto zvuči kao ovaj moj razgovor sa štimanjem klavira, na neki način, ali, a i istovremeno i doslovno, to kod njega nekako može da bude jedno i drugo istovremeno. Ja mislim da zaista on zaljubio češku literaturu, to nije bio nikakav izgovor da on pobegne sa predavanja, nego da je to istinito bilo. I to je, mislim, ovaj, vrednost anegdote što on je istinita. I to ja vidim kod njega, to kažem, postoji ta ambicija za... I ona sad u ovim poznim godinama se nekako materializuje. E sad, ovaj, oko književne vrednosti, to je sad kao kolega kolegi, ne znam sad da li je umesno, ja nisam književni kritičar, ali ja mislim da je on bolji kod filmova, i zapravo sve što radi Emir ima tu dozu perfekcionizma da u svemu. Ako ste to videli kod mene, ja sam zahvalan, jer to je ambicija. To, dobro ste pročitali tu ambiciju, ali nisam siguran da uspevam. Ali nekako kod njega je to očigledno, da li i kao Neymar, i kao glumac, mislim, on impresivan kao glumac. Također. Kaže da je bolje glumac u životu nego na filmu. To smo svi. Ovi... Sad i ta literatura, to je zaista nešto isto nekako i mene to zateklo. Ja mislim, pročitao sam njegove, mislim, tri knjige. Mislim, tri knjige, tako. Sad je četvrta neka. Četvrta sad, je to, nisam, tu nisam stigao. Ove. I ove, možemo da idemo malo u dubinu tu ako hoćete. Ali, mislim, primetio sam neke, kažem, prosto neku školu koja dolazi iz filma. Vrlo su dobro montirane te knjige. Dakle, to je očigledno uticaj filma, dakle, radnje se prekida u pravom trenutku, elipse su izabrane sa jednom suverenošću koja nije uobičajena u većini pisaca. Dakle, tačno se prekida radnja kad treba i počinje sledeća scena kad treba. To je sjajno, recimo, taj deo. On veliki majstori to znaju, Emir zna da prekine i kadar u filmu kada treba. Tako je, tako je, zato to i kaže. Zaustavi, a i naš Vojo Stanić kaže da je u stvari najveća umjetnost znati kada je slika završena, ne povući suvišan potez. Apsolutno, apsolutno. Ja to radim isto, kad ste nabrali, ne znam to pomenuli, ali ja radim neke kolaže sa svojom čerkom bez velikih ambicija, više neka komunikacija među nama i sad mi imamo tu izreku treba znati stati. Mm. I to je zaista neki put teško, to je naročito kad je neka forma koju niste vični. Onda treba zastati, kod slikara je to kritična stvar. Tačno. I ja mislim, i u Emiru literaturi je tačno to. Goran Gocić radio je za 30 medijskih kuća. Njegov prvi roman, Taj, bio je bestseller, osvojio je 4 nacionalne nagrade za književnost i preveden je na 4 jezika. Drugi roman bio je Poslednja stanica Britanije. Zatim je napisao 3 studije, snimio 10 dokumentarnih filmova, a tekstovi su mu objavljivani u 30 zbornika. Program promocije završili smo citirajući njegov tekst iz romana Poslednja stanica Britanije. Možda jesmo bili uljezi, možda jesmo bili marginalci, jesmo bili siromašni, možda jesmo bili nedodirljivi, jesmo bili poslednji, možda jesmo bili na ivici egzistencije, besa i dnevnog svetla, na ivici plača, jesmo bili na rubu propasti, jesmo prezaduženi pojedinci, jesmo iz država u dužničkom ropstvu. Nas su predstavljali kao južnjake s malim j, istočnjake s malim i.
Parije s velikim P, Evropljane koji se u Evropu ne računaju. Možda su bili u pravu, ali to je bilo onda. A sada? Mislim da se velike iskušenja čekaju. Volio bi da mogu da vas ohrabrim, ali lagao bi vas kad bi to sad rekao. Dakle, velika iskušenja čekaju budućnosti, veća od kud i kamo od ovih koji imamo trenutno. Mislim da svet prolazi kroz ovaj veliku kataklizmu i da će te kataklizme biti kud i kamo veće u budućnosti. Ovo, eto sad da bi bio sad totalno sad da vas ovaj upropastim za ovo veče, da mu upropastim raspoloženje. Da bude mirno. Da. Pa eto, Isaac Newton je ovaj, kažem, veliku kataklizmu negde smestio u 2060. Tako da imamo vremena još, ovaj, još nekih 40 godina da se saberemo, da, i da vidimo, kažem, kako svoje egzistencije na ovoj planeti nekako da dovedemo u stanje harmonije. U narednom izdanju Talasa kulture, Radio Televizije Herceg Novi, nove priče sa novske kulturne scene. Do tada, svako dobro.